Kako vama idu radovi? Dobro je, uvedeni smo 8.2. danas je 17. dan. 7 dana su radni, pošto su bili loši. Sad smo, znači, na sređivanje terena, znači, komplekse do neke određene kvote da bi mogli posle da pristupimo drugim radovima, znači, izrada vodovodne mreže, hidranske mreže, kanalizacijne mreže sa priključivanjem. Radi se široki otkop, znači temeljne jame za veliki bazen. Kako vam je projekcija dinamike po vama? Pa dobro, rado, sad smo, mislim, pratimo dinamiku, a sad ćemo, znači, od prvog, pošto se dozvoljavaju, znači, prikopavanja ulica, znači, da krenemo, znači, sa radovima na ulicama, da prikopavamo za izvođenje ovih instalacija, znači, vodovoda, kanalizacije. Znači, kože dalje, kad mi završite, mi sad sprovedemo javnu nabavku, gledamo od ovog izvođača, jer je već dobro narod, pa će da se sinhronizuje nastavak posla. Da, jesno. Neće biti nekog velikog čekanja. Da, jesno, jesno.